Sedmu godinu za redom opština Stara Pazova obeležava svoje dane, pa će tako i ovogodišnje svečanosti biti održane u četvrtak i petak 1. i 2. avgusta. Mesna slava Sveti Ilija se obeležava više decenija, a manifestacija Dani opštine je nastala zahvaljujući lokalnoj samoupravi, koja je i za ovu godinu obezbedila višečasovne besplatne koncerte i programe. Vladimir Jovanović, zamenik predsednika opštine, najavio je šta sve očekuje posetioce na trgu doktora Zorana Đinđića, ali i u čitavom mestu tokom ta dva dana. Trudili smo se da zadovoljimo najširi spektar ukusa svih naših građana, tako da smo za ovu godinu predvideli organizaciju dva koncerta koja će se održavati ovde na trgu u Staroj Pazovi 1. i 2. avgusta sa početkom u 21 čas. Za prvo veče će nastupati Milica Todorović i Dejan Petrović Big Band, za drugo veče je predviđeno Ivana Selakov i Dejan Matić. Za naše najmlađe, kao i svake godine, će biti organizovana Luna Park i oni ulični prodavci koji su oko hrama Svetog Ilije, proroka, već sada postavljeni. Ovom prilikom pozivam sve naše građane da dođu u što većem broju na trgu Staroj Pazovi, da ovu manifestaciju učinimo i većom veličanstvenom kao i svih prethodnih godina.